zaboravi broj moga telefona. Nataša Đorđević, iako radi na terenu, kada su mediji u pitanju, kao da je nestala. I to svojom željom. Nema me nešto baš preterano. Pa što znam, ja samo da oni koji kad nemaju nešto novo i nema ih. Tako da, eto, bit će me malo češće na pojedinim emisijama. Ne mogu svuda, stvarno. Baš zato što ima puno posla. Ja sam nekako sad u fazi nekoj, životnoj fazi da volim da putujem. I svaki tako neki slobodan trenutak iskoristim da negde odem. Tako da sam baš onako svuda negde. Smatra da je red na mlađe kolege da se dokazuju, a i ne želi da priča o raznim temama koje su interesantne medijima u poslednje vreme. Si mlađi, kad počinješ, onda ti je i, da ne kažem, ajde sad da ne zvuči bez veze, bitno ti, ali jeste. Računam, ako do sada već nisu nekako čuli za neko moje mišljenje ili ono o pojedinim nekim temama, šta mislim, kako mislim, onda verovatno me nisu dovoljno pratili i nije im ni bitno moje mišljenje. Tako da, ono, tu sam za svakako saradnju što se toga tiče, ali i ne za nešto preterano, iskreno da budem. Nekako mislim da nema potrebe. Ima neko ko to voli i ko karijeru prosto vodi u tom pravcu. To je to. Pesma, emisije, pojavljivanja. Mene nešto puno i nema ni na nekim događajima, tako da imam karijeru koja, eto, mogu slobodno da kažem, nije toliko vezana za medije, prosto moje pesme nekako dođu do slušalica, ne kažem ja da sad mene nema uopšte, ali me nema preterano. Da umrem od tuge, do to mi dođe. Kada je u pitanju tema kavera i obrade pesama, tu već ima šta da kaže, jer nju do sada niko nije kontaktirao, a mnoge koleginice su obradile upravo njene pesme. Pa ja mislim da autore moraju da kontaktiraju sada, pogotovo pošto se sve to lepo onako reguliše u tom smislu. Mene konkretno niko nije pozvao da prosto kaže ili, eto, čisto te obavesti, da, ja sam snimila tvoju pesmu. Ne. Pa sad lagala bi kada bi rekla da mi nije krivo što je to tako. Ipak za tu svaku moju pesmu sam i tekako mnogo morala da poradim, da je donesem na pravi način, da je prepoznam pa je kupim od autora. Nijednu pesmu mi nismo dobili na poklon ili tek onako. Tako da mislim da je neki, ako može da se da u današnje vreme kaže da je neki osnovni red da prosto, pa čak i autor kontaktira pevača i prosto ga obavesti, pita imaš li šta protiv. Kako reaguje kada čuje neku svoju pesmu u drugom aranžmanu i interpretaciji? Pa iskreno ti kažem, nikako ne reaguje. Veruj mi da sam nekako u fazi nekoj da, pa neka probali su. Mislim, svakome od njih bih rekla sledeće, da je mnogo bolje da ulože u svoju pesmu, u pesmu koju niko nije snimio. Samim tim bi njihov uspeh bio njihov isključivo i nikako se ne bi vezivao za bilo kog od pevača koje je pre njih snimio pesmu. Ali opet, ja dosta često pričam i sa kolegama baš na tu temu, svi se slažu da je, pa čekaj, kaže, što, zbog čega bi, ne znam, platili pesmu 2, 3, 4 hiljade, već koliko, i kažem, i 10 i ko zna koliko, a ako tu pesmu mogu da dobiju za neke baš onako male pare, ali opet, to nije njihovo. Ne može da objasni činjenicu da je skoro svaki vikend na nastupima po Bugarskoj, ali je to čini srećnom. Koja od svih njenih pesama je tamo najpopularnija? Pa Koli na tebe čini bacio je pesma koja, kažem, ima sad svoje neko vreme. Prosto je njeno vreme i to je to. Ali Da umremo tuge je pesma koja je tu pa je tu. Najviše bakšiša na
pesmu Alal Vera, jer ljudi vole kad prosto kad kažem Alal Vera, Alal Vera, kada možeš tako, oni pronalaze se i to je to. Ja sam tad Alal Vera meni, taj ko se veseli, to je to. I on mora da bude u centru pažnje, tako da mi je ta pesma najviše donela. Možda će novi singl koji radi njen sin biti nešto što će vratiti na mesto na kojem je bila na estradi. A tako je, on radi malo drugačiju muziku od ovo što ja izvodim, ali smo se negde pronašli. Malo je to približio narodnoj muzici, doduše ne čuje se tu baš toliko, naravno ja pevam kako pevam i to je to, narodna muzika, a ceo aranžman je malo onako trep, ali kažem, potrudio se da približi ovoj vrsti muzike koju ja izvodim, tako da biće interesantna pesma. Da, on je uradio i muziku i aranžman, ja sam pisala tekst, pošto u poslednje vreme pišem sebi pesme, baš iz razloga da ne bude da neko hoće da presnimi pesmu, onda sam ja ta koja će reći ne, ne može, tu sam pesmu spevala ja i to je to. Tako da radujem se pesmi i mislim da će biti interesantna i prosto onako malo nešto drugačije. Da možeš tako ti da živiš, a ja da ti umirem polako. Alal vera, alal vera, kada možeš tako ti da živiš, a ja da...